Ja sam donela dramsku notu Sarke koja se bori protiv pre svega Agatona, jel, koji je dosledan i vređa i ovaj, što kaže, želi da je ponizi, ali se ona ne da, naročito kad je spomene tu decu, tako tu smo scenu napravili vrlo dramskom. Tako sam predložila i Jagošu se dopalo. Sad, kako ko vidi, znate, što kaže, Nušić može da se čita na milion načina i mi smo ga evo ovako pročitali i samo znam da mi je zahvalio posle premijere što sam ga ispoštovala, sve što smo se dogovorili, što sam bila dosledna, njemu je to bilo bitno. E sad, kako to deluje, da li ljudi očekuju neku razbludnu, raskavašnu koja igra na neke druge, ovaj, što kaže, drugim sredstvima i na neke druge note, to je sad pitanje analize celokupne predstave. Ja sam se prilagođavala onako kako je od mene ovaj, išlo i kako smo zajedno dolazili do nekih zaključaka. I ja mu se zahvaljujem, meni je ovo izazov i prosto želim da kažem da ja niti želim da igram na notu komike, niti na nešto što je zapravo na prvu loptu, nego prosto smo tražili i iščačkali da ta žena stoji stameno i da nosi svoj teret, svoj krst, svoj život, tako kakav jeste, i da staje rame uz rame, da se deli sve što je ovaj, pripadalo mati. Ona misli da ima ovaj, potpuno pravo kao svi oni.